malo ovo. Još jedno od velikih trenerskih imena sa naših prostora koga smo imali prilike da sretnemo ovde u Berlinu, Dragan Šakota. Evo, došli ste ovde, pratite Final Four, sezona je počela tako da ste vi nakon odlaska sa klupe Ajka samo prešli na mesto praktično generalnog menadžera i sada imate ne samo prostora, nego i obavezu da posmatrate što mlade igrače, što ove, ovakve stvari poput Final Foura. Pa evo, kako vam se čini sada na početku, nakon ovog prvog dana, nakon one posebno druge, vrlo interesantne utakmice? Pa mislim da ja sam uvek pratio, kad god je bilo vremena, mislim da sam dosta Final Fourova i ostalih velikih svetskih i evropskih takmičenja odgledao, jer to jeste naš posao. Ove godine mi se čini da smo videli dobre utakmice, naročito ova druga, i iako sam ja i u prvoj utakmici video jako zanimljivih stvari, ali nije sigurno bila toliko interesantna koliko druga je rezultatski. Stvarno nas je držala celu, svih 45 minuta nas je držala u tenziji i nadam se da će tako izgledati i u finalu. Ko je favorit u finalu? Pa, sudeći po nekoj istoriji, CSKA je mnogo puta učestvovao u finalima, nije baš se nešto naosvajao titula. Svi tu nešto govore o logici velikih broja da će možda oni da osvoje. S druge strane, ne pričamo o Fenerbahču, pričamo o Željku. Fenerbahče nije imao u istoriji svoje takve rezultate, ali Željko kao trener jeste. Tako da, zaista teško se opredeliti. Gledajući na kvalitet igre koju imaju jedna i druga ekipa, baš vidim neku sredinu. Znači, možda bi, eto, na iskustvo Željka dao prednost, neku blagu prednost Fenerbahču. Dugo ste u Grčkoj, radili ste, osvajali ste titule, vodili ste brojne klubove. Ne dešava se tako često, nema grčkih klubova na Final Fouru, a opet s druge strane imali smo juče duel dva grčka trenera u polufinalu. Kako biste to prokomentarisali, taj neki paradoks, da tako kažem? Da, činjenica da su dva trenera bila u polufinalu i jedan je sigurno u finalu automatski. Samo da ne zaboravimo da je u prošle godine učestvovao i Sferopoulos kao trener. Prisutni su i na neki način smatramo ih našim učenicima. Znamo da je Tudis toliko godina proveo sa Željkom i to je na neki način i naš doprinos naših trenera. To je taj influens koji smo imali u grčkoj košarci. Ne možemo sada govoriti o nekom padu, zašto nije Panathinaikos ili Olympiakos, kad u zadnjih, da kažem, 15 godina oni su non stop u tim završnicama i mnogo više puta su osvajali nego ostale ekipe. Znači, možda je došlo do neke promene da imamo trenera, nemamo ekipu, ali ja mislim da će Grci i iduće godine sigurno biti kandidati da imaju jednu ekipu. Kakav je trenutak grčke košarke? Panathinaikos i Olympiakos su standardno jaki, vaš AEK se sada vraća polako na pravi put nakon onih kriznih godina. Naravno, nema više toliko novca kao što je bilo od 90. godina kada je Grčka bila jedna od najjačih liga u Evropi. Kakva je sada situacija? Šta može uopšte da se očekuje od grčke lige u budućnosti? Grčka liga je specifična. Ja sam radio i mnogim drugim zemljama i svugde ima nešto, da kažem, lokalno. Znači, u Italiji se igra ovako, u Španiji se igra ovako, u Turskoj se igra. Grčka je zaista specifična, igra se jedna dosta teška i fizički zahtevna košarka i tu se izdvaja. I postoji jedna tenzija u ekipama, naročito u velikim ekipama, koja nije baš prisutna čak ni u Realu, Barceloni i ostalim velikim ekipama. Znači, tu dodatno igrač mora u karakteru da posjeduje tu crtu, čvrstinu, da izdrži te tenzije i često se dešava i desilo se čak i ove godine da dovedemo igrači koji su dobri jer su to dokazali u drugim klubima, ali ne mogu da igraju u nekim ekipama u Grčkoj. I, međutim, uvek će postojati ta želja za rezultatom, uvek će Panathinaikos i Olympiakos biti na nivou, a AEK je teoretski treća ekipa koja s vremena na vreme koristi svoju šansu da bude ispred neke od tih dve ekipa. To je u ovom trenutku u Grčkoj. Postoji Aris, postoji PAOK, ali mislim da oni neće imati šansu da naprave više od onoga što su brojevi kažu, 3, 4, 5.
Kako biste ocenili sezonu Ajka? Imali ste na početku, sastavili ste jedan po imenima dobar tim, ali ste imali nesreću i sa povredama i sa bolestima. Kasnije ona nesreća u posljednjem kolu Evrokupa gde su svi očekivali da Ajk prođe, ali na kraju niste uspeli spletom nesrećnih okolnosti da prođete. Vi ste napustili klupu, došao Jure Zdovc, evo tu ste odigrali ovu sezonu, stigli ste do polufinala play-offa. Kako generalno ocenjujete sve što se desilo ove godine? Da ne zaboravimo da je pre dve godine Ajk sticajem okolnosti bio u drugoj ligi, a pre tri godine u trećoj ligi. Prema tome, ne treba očekivati nikakva čuda i naši planovi nisu ni bili, čak ni ove godine, više od ove, zacrtano je da uđemo u četiri. Svi znamo među nama da je to sasvim jedna realnost bila. Lično sam očekivao da budemo i treći. Ja nisam bio nešto specijalno motivisan da budem kao trener, jer taj dogovor je postojao da pomognem koliko imam želju. Ja sam se na neki način i zasitio klupe u Grčkoj. Nije to za mene više neki veliki izazov. Koliko je možda nešto u ovom drugom delu posla, to su znači prikupljanje mladih igrača i stvaranje nekih novih talenata, jer trend koji trenutno jeste u Evropi, a to je moramo se orijentisati prema tim igračima, para više nema. Pojavljuju se zemlje kao što je i Koreja i šta ja znam Kina i Japan i koje odlače veliki broj igrača, da ne kažem i NBA liga koja će plaćati od iduće godine velike ugovore, tako da mi ne možemo da očekujemo dobre igrače iz Amerike, tako da smo se opredelili na stvaranje. I to me u ovom trenutku više privlači u Grčkoj, sam motivisan više za tu vrstu rada nego da sede na klupi. I na klupi sad sede već i dosta mlađi treneri. Na neki način sam to prošao i više puta i ispostao sam želju predsednika da dok god smo u Evropi da budem. Činjenica da smo mogli malo bolje, to što ti kažeš, ali nikad se u istoriji ULEB Kupa nije desilo da ekipa sa pet pobjeda ne prođe, sticajem nekih okolnosti, ali kad se to desilo, za mene je bio neki signal, nisam stvarno imao nikakvu više želje da sedem na klupi u nastavku. Svevremeno kad ste sa Ajkom osvojili titulu, na neki način je to i bio koncept, veliki broj domaćih igrača, evo tu je sada Borussis, učesnik Final Fora, Dimos Dikudis je igrao danas sa nama na ovoj medijoj utakmici, Zisis, da, Zisis, da, Pero Antić je bio u toj ekipi, imali ste tada mladog Zisisa, imali ste Hadžisa i tada kao američka pojačanja, J.R. Holden, ali beše Viktor Aleksandar bio ili on kasnije došao? Nije, J.R. Holden, Bilba su i Komazec u početku, posle toga je Chris Carr. I na kraju je to otprilike takav neki koncept i bio, što vi kažete, neko domaći nukleus, pa verovatno je to sada opet neki recept Ajka, pretpostavljam. Možete tamo da se prisjetite malo te godine? Tako da mislim da će ta politika se nastaviti i kasnije. U onom trenutku Ajka je već bio i pre nego što sam ja došao u nekoj takvoj vrsti politike stvaranja domaćih igrača i oni su kupili maltene pola ekipe koja je 95. osvojila svetsko prvenstvo juniorsko u Atini i ta ekipa sa par dobrih stranaca je uvek bila za visok plasman. Međutim, bez obzira koliko si dobar da se takmičiš sa Panathinaikosom i Olimpijakosom, ne možeš svake godine budeš sigurno da ćeš imati šansu. 2002. je stvarno bila prilika, mi smo iskoristili i to su zlatne godine Ajkovo istorije. Ajk jeste osvojio šest titula u svojoj istoriji i ima i dva evropska kupa i učestvovanje u finalu Evrolige i na neki način mi možemo da govorimo o velikoj ekipi. Nastavit će se sigurno želja i predsednika da to traje, a ne može da traje ako nemaš dobre grčke igrače. Normalno, treba skupljati i očekivati i od drugih talenata iz drugih zemalja koji će na neki svoj način dati doprinos da se ta ekipa podigne na nivo koji da, pa mogu da kažem, možda bude respektovan i u Evropi, ne samo u Grčkoj.
Hvala vam na izdvojenom vremenu i nadamo se da će se AEK vratiti na staze stare slave iz tih vremena kada ste vi bili prvi trener te ekipe. Sigurno sam 100%. Hvala i vam.